Pozdrav svima ljudi, Dino Cuk ovdje, došao novi video. Kao što vidite, tu sam sa svojom sestrom. Pozdrav. I danas radimo video gdje ćemo vidjeti šta bi točno moja sestra uzela da joj dam recimo sad 1000 euro, da joj dam sad svoju karticu ovako. Fak, nije mi tu karticu. Uglavnom nije bitno da joj sad dam karticu, da kažem evo imaš 1000 eura, izaberi šta god hoće. Znači danas ćemo vidjeti šta će biti s tim videom, to jest šta će ona izabrat. A ukoliko je video bude baš podržan s lajkovima, onda ću i stvarno dat kreditnu karticu pa ćemo vidjeti šta će ona raditi. Ne znam, vidjet ću, dat ću neki limit, 100, 200, možda 300 eura. Pišite u komentar da ćete vidjeti taj video. Jeste ti spremna? Svi lajkite. Jesi spremna? Jesam. Subscribe se ako ste novi, palite zvonce, pošto nismo dugo snimali, sad se vraćamo. Uglavnom, kao što smo rekli, ako dobro podržite, stvarno će biti trip moja kartica, tako da... Lajkajte. Nama je, ne morate lajkati što se mene tiče, tako da... Ništa, prelazimo u video. Ok ljudi, kao što vidite, nazvam se na Googlu, zamijenili smo se za mjesto, pošto jel te ona bira, ne biram ja s kompjutera. Tako da dajem ti 10 minuta da izabereš koliko god hoćeš stvari, šta god hoćeš, znači do 1000 eura. Baš me zanima šta bi ti uzela da sad tebi dam 1000 eura. Ajde da vidim. Znači, ok. Ja, već roba. Skoro se neko oprema. Isuse, ne znam tip. Ou. Ou. Ok. Oču onu sa pufom. Ali tu nema. Ali da sam da te pojasnim da imaš 10 minuta, tako da baš ja ne bi se igrao sa zezancijama. Požuri se. Monitor bi uzela. Monitor bi uzela. Šta će ti monitor bo? Što će mi monitor, oću monitor. Dobro, ajde nađi koji ćeš. Hoću onaj Samsung što se zove. Pa napiši, požuri se. To neko što dar ima. Napiši, šta sami, napiši 244 Hz, ajde. Znaš ti šta valja, bok te. Ovo, napiši drugo, to stisni. Kad smo krenuli, ja mislim u 22, okej. Evo ovaj. Taj. Da. Ti mi pola para spucala na monitor 6 eura. Dobro, neće, stavit ćemo ovaj. Stavi koji ti hoćeš, neću ništa govoriti. Ti biraš. Ali ne, ovo mi je puno, neću onda imat za druge stvari. Ne, požuri se, bok. Ja ću ti smanjiti na 5 minuta, žalim se. Ne, ti slobno bire, stavljaju kortu, ok. 184 eura, ok. Ajmo dalje. Naravno, roba. Ok. Di se slobno je? Aha, evo je. To bi uzela. Bi. 38. Majnetaš, ok, 80. Čekaj, koliko je to ukupno, sad nije. To ću ja izračunati još u editu, ljudi. Sad ću uzeti jedan kalkulator ovdje da im bude lakše kasnije. Ok, koliko, 80 su bile patike, ali tako? Da. Daj stisni tamo Samsung da im koliko košta. Bravo, dobro što si ostavila. 250. Ne, ova je 184. Ok, plus 180. Onda ugasio na sliku. Ok, spušta se za sad 264 eura. Ajmo, imaš još 736, ako se ne varam. Da, točno. Dinomat mači. Jesi to uzela? Da. Šta je to, trenirka? Trenirka i... Ok, tu su 220 eura. Ok, 220 plus 184. Znači, 404 si spucala. Bombe su i dobro, za 2 minuta 400 eura, pa svaka čast. Ok, ti bi se na robu spucala, a? Da. Joj... Aha. Ouu, znala šta valja, ljudi. Ne, ne lupe strike zbog ovoga. Čekaj, ovo ću morat izrazat, ljudi. Čekaj. Kak se kaže ova šiltarica? Kjep. Kjep. Kape, napiši dano. A joj, da. Dino majstor. To bi uzela. Još 44, dobro, ajmo dalje. Na pol si puta. Još imaš 500, ja mislim, tako nešto. I šta bi mogla još? Pa nemoj samo robu, ja bi uzimao i neke ovako stvari, znaš, ovo ono. Mislim, kako god ti hoćeš. Treba se mi ljudi dati da bude 10.000 eura. Ako hoćete vidjeti video gdje joj dajem 10.000 eura... Može. Ne gdje joj dajem, nego gdje je ono. Gdje joj isto pitam šta bi uzela. Ooo, to bi uzela. Do. Ooo, plus 240, onda odi. Izaberi. To je koliko plus? 190. Ok, spucala je za sad 638 eura. Ajmo dalje. Imamo
Ajmo dalje. Šta bi si još uzela? Ja. Za 300 eurića. Malo više. Nemoj mene gledat, ja znam šta bi ja sebi uzela. Ti sebi gledaj. Znam. Oho! Oho, nisi ti vrana. Ali koliko mi je ostalo još? Ostalo ti je 300, ja mislim i 60-70, tako nešto. Tako nešto. Mislim da imaš za tu. Mislim da imaš za tu, sad ću ti reći, stani. Plus 350. Imaš za tu, imaš za tu. Zaberi si tu ako hoćeš. Ok, znači uzela si kameru, Canon 400D i objektiv. Ok, to je 350 eura. Znači imaš još točno 12 eura. 988 si potrošio. Šta bi još za 12 eura? Probaj zaokružit. McDonald's! Ok, šta bi uzela? Jel tu uopće imaju cijene, bok? Imaju. Ima, šta? Ili produkte, ja mislim da tamo. Prvo. Uzela bi si. Ovo sigurno bi. Ali ne vidiš koliko košta. Tako je. Nećemo McDonald's. Idemo KFC. A, požuri se, bok te mazi. Ne to. To je Lieferanto. Dobra, ajde. Evo. Tamana. Ja ne vjerujem, zaokružila ga na maks. Znači još to za 12 eura, plus 12. 1000 eura došlo. GG, svaka čast. Znam. Znači ljudi, da sam ja uradio, nema šansa da bi zaokružio, 100%. Evo, misle ona i na dupe, da ne kažem, znači misle i da jede. Tako da, eto, zaokružila je točno 1000. Ja mislim da si kroz 7 minuta to riješio, tako da GG, svaka čast. Ljudi, vidjeli ste šta bi ona uzela za 1000 eura. Eto, vidjeli ste sve. Eto, ako nam se video podrži, rip će biti moj novčanik skroz, tako da moćeš birat sad onda zapravo što ćeš htjeti uzimati, tako da eto ljudi, to će biti to, nadam se što živali, eto, ovo je bio malo iz šale video, ono, čisto pošto me trovo malo istrolo, neće bi dao stvarno, da ne bi baš 1000 eura, ali sigurno bi dao ono 100, 200, 300 eura, da si kupi neke stvari, a ako me ispoštuje trovo, onda ću sigurno raditi tada video, tako da eto. Uglavnom da vam ne dužim ništa, imao sam par problema s trom, tako da nisam trenutno još dobio isplatu, ali velim vam ako dobijem i ako stvarno podržite ovaj video, radit ćemo i taj video gdje ćemo i stvarno kupovati stvari, tj. Gdje će se ona sama naručivati s moje kartice stvari, tako da, eto, to će biti to, ako ste uživali, like, share, subscribe, ili imaš što reći za kraj? Ja sam tako gladna sad kad gledam ovo. Tako da eto, to će biti to, pozdrav! Pozdrav.